ti je? Čekaj, stani. Se pucnemo, čoveč, šta ti? U oči me gledaj. Ajde. A? Šta kažeš? Ovo je panošeni kredici. Jaka, dragi moj Anđelko, za jaki ljude. Evo, prosu. Grota. Ajmo žena. Ajde. Da. Ja sam se ko mali trovo živom sojom. Mrtva trka velika. Šta mislite da brcnem palac u nju? Da ga malo ošantalavim, a? Ajmo. A što jezik razvezuje? Još, bojim se da će oko da mi spadne. Ajmo, Đerko, ajde još jednu. Na 2 noge si došao, na 4 će doći. Hej. Ajde. Živ bio veliki poraz. Još jednu. Ba! Na zdravlje. Pronađe, nadrljao sam ga najstrašnije. Ej, kaži mi... Kao da malaksavam ovu ruku. Kaži meni, Đerko, aj sad ti meni priči ovako. S kim si se ti tamo najviše